I ove godine Vojska Srbije će učestvovati u armijskim igrama, gde ćemo imati prilike da sa još 24 zemlje pokažemo šta znamo, koliko smo naučili, koliko smo napredovali u odnosu na prošlu godinu. Ja sam zadovoljan ozbiljnošću i predanošću koji pokazuju naši vojnici, koji pokazuju naši tenkisti, i nadam se da ćemo imati još bolji rezultat nego što smo imali proteklih godina. Vojska Srbije mora i može da se meri sa najboljim armijama sveta. Nekada naša oprema zaostaje, ali kvalitet naših ljudi nikada i ni po koju cenu ne može da zaostaje za drugima. Na Labinu ćemo pokazati koliko smo napredovali, šta smo naučili i još jednom dokazati da od nas ima i treba da se uči. Svi pripadnici Vojske Srbije su veoma ponosni na svoje takmičare i uvek smo veoma zahvalni za svaku priliku da možemo da se takmičimo sa najboljim na svetu i da pokažemo da nam je mesto među najboljima.